McDonald's. User left your channel. McDonald's. Sajba. Imam ja panel od servera, ćeš da ti dam? Da, ne možete drugog. Neozbiljno imam, evo dao mi komarac, mi smo zajedno u klanu. Hoćeš li? Aj da, ne može sad, ne može valjda. Pa... A? Znači hoćeš probni za NPUL. I User joined your channel. komarac. O komarac. Čovjek hoće game panel. Pa bastao sam 15 puta. Daj mu ti, brate, ovaj panel. U koliko godina si boostao? A? U koliko godina si boostovao? A? A koliko ti imaš godina? Sad malo prije sam bastao 3 puta. I napunio se server. Oj komarac, kidanje majke mi. Jel da ti sad dominiraš na serveru, ti si boostao 3 puta, znači? Jel znaš igrat ti kantere? Ko, ja? Ja. Au, kakav ja, nemam ja pojma toga, šta je to, jede li se to? Od 1 na 1. Jel se to jede? Taj, kako se to zove, kamarac, kako se to zove? Santer, konter, kako ono? Conter. A conter? Ne znam ja to je, šta je to, jede li se taj conter? Samter. Jes. A kanter 1.6, aha, nisam znao. Pa jede li se to, voziš, šta se radi? Ti bre, to ti ono brate kad uđeš na face pa tam igraš one igrice, znaš. Aha, to ona ptica, nisam znao. Jo, da, ta ptica, brat. Aha, pa igram ja to. A znači ti su onaj, ti McDonald's, znači ti su oni stubovi u ne ptice. Ali hoću igrat sad s tobom 1 na 1. Da, dobro. Amrahul, odakle ti? Ja, Ja. sa stolce. I ti izbaci. Pa jok, ja sa stolce, evo. Sad bagu. Jebala. McDonald's. Iz kojeg si grada? Ja, Ja. isobe. Moj grad se zove soba. A država se zove kuća. Nemoj sad. Majke mi svaki dan. Nemoj sad. Stvarno. Svaki dan po 3 puta, najmanje. Zavisi kako kafu popijem. Jesi blizu travnika ti? Travnika, ja sam evo, trava mi je ispred kuće, jes. I sad Jel ti to jedeš? A? Da, stvarno je blizu travnika. Pa ja sam, sad kažem, čim izađem iz kuće, tu mi je travnjak. User joined your channel. Travnjak mi je ispred kuće. Da, pušku. Šta je to, jede li se to? Jel to tvoja Liza? Nije liži se. A ližeš ti to, aha. Ti to ližeš. Pa dobro, znam ja da to, još gdje ti sinjka, dragi, uči ti još to. Marac. Komarac, zove te čovjek. A vidi ko, ne moram ga povukati. A stvarno, iskad si grada votno. Ja, sa stolce. A ja bi mamu bolim. Šta zbu? Šta to znači? Pušku je. Bajc.
Ja ti ja pitam ti isto grupa. Bajić. Jesi obrisao sline? Ja sam i ti. Aha, jesi, dobro, pa nek, ajde. Još ti Moja učio to. babana. Pa dobro, ne moraš, vala i tu jest. Ako jedeš već travu, ne moraš i to, znam ja da si ti sit čovjek. I nisi mi rekao šta je to conter? Tatari. A kancer, šta je to? Tatari. A? Tatari. A to se jede, aha. Jadi. Ne bre, to se guta brat, znaš da su ne jede. A, pa da, ja zaboravio... A, ja rekao, zašto im govori hoćeš jedan na jedan, on to guta, znači. Komarac. Da, baš. Komarac. No gukla. Može, User joined your channel. A? može. Može pa. Ali basna doleta. Ena tu iz Novog Bana. Ja Kogi ti je batina. najveći skor na bubu? Koji ti Novog plan? Bana. Imaš li Steam ID? Moraš Ko brate ja? Pa da imaš Steam ID ovaj. Ako Kako imaš se zove? Steam ID možeš uklan, znači bez razmišljanja. Nemam. Imao sam. Nemaš Steam ID? Ja znaš A. šta je to? Jel znaš šta je to? Steam ID? To se ono što se jede, jel da? A jaj, pa da, to tvoja seka, jes. Dobre, pa nemam svijesti. Pa imaš mamu, Nemam nije. baš. Baš šteta, ko te rodio? A ja zaboravio da te ona kuja od susjeda rodila. A izvini sinko dragi. Ja vidim ti mamu. Šta si Zato glup? ti skamučeš. Šta si glup, majmune, zato? Zato ti još skamučeš ovdje pa te ne mogu razumjeti dobro. A? Ohoho, to komarac. Ja se čuje? Ma čuje se. Ohoho. Udri mujo. Manja, O nekad mlad. Evo rekao ovaj McDonald's da pojačaš. Evo, sad se kunem. Baršim. Milane. Aj moram prekinuti, neću djete više blati, joj. Znaš da ću ići na YouTube, baš teta. Ušica, hajde laku noć, obreš plin, hajde laku noć, spavaj. Aj ti. Laku noć, baby. Uša, a jao, daj ćemo ti svi pustiti iz plana. Komarac. Ajde, Aj sad.